stvar dešavanja u narednom periodu. Ono što je ovde nedostalo, to je ta razvojna uloga kada je u pitanju monetarna politika i kada je u pitanju uloga Narodne banke Srbije. Naime, u svim ovim podacima koje sadrži ovaj materijal, vidi se da je povećana devizne rezerve, vidi se da su povećane investicije, vidi se povećanja štednje, ali vidi se isto tako da raste uvoz, a da izvoz raste, ali ne takvom dinamikom kako bi to želeli, kako bi to trebalo. Mi smo iz Srpske radikalne stranke još 2016. godine pitali, ja lično pitao guvernera, kako tumači to da je rast uvoza mnogo veći nego što bi to eventualno trebalo. Dobio sam odgovor, samo podsećanja radi, da u tu kvotu uvoza spadaju i uvoz repromaterijala i mašina koje služe za proizvodnju, a onda ta proizvodnja da se izvozi. I sad gledajte, ovo je već dve godine, odnosno sad već i treća godina. Malo je nelogično, bar meni, nelogično da posle dve godine, tri godine nemate eksplozije u proizvodnji, jer ako je 2016. godine toliko uveženo i mašina i repromaterijala, to je moralo da se pretvori u proizvod koji je morao da se izvozi i taj izvoz da se vidi, ne samo faktički nego statistički. Međutim, alarmantna je ova druga strana, a to je uvoz. Uvoz je, sada je razlika između uvoza i izvoza, koliko sam pratio, a ispravite me ako nisam u pravu, negde oko 5 milijardi evra. I on raste, prošle godine je bio 4,6, sad je oko 5 milijardi. To je upozoravajuće, alarmantno je to. Znate, nije to baš da pređemo olako da kažemo jeste to se odnosi na uvoz repromaterijala, mašina ili neko drugo obrazloženje. Ovde je očigledno najvećim procentom, ako ne najveći, onda veliki procenat, uvoz za robe široke potrošnje. I šta se dešava? Mi takvim uvozom bukvalno depresiramo domaću proizvodnju, domaću privredu i objašnjavamo to, bitno je taj pozitivni bilans i deviznih rezervi i svega što je vezano za funkcionisanje Narodne banke. Narodna banka Srbije ima jednu od najaktivnijih uloga u ovome. Narodna banka Srbije mora da stimuliše i da utiče na stimulisanje domaće proizvodnje. Ne može Narodna banka Srbije da očekujemo od Narodne banke Srbije da utiče na promenu sporazuma o saradnji i pridruživanju. On je potpisan, to su otvorene granice, uvozi se bez carina i svega. Ali Narodna banka može usmeravanjem, kreditnom politikom, indirektnim ili direktnim uticajem na kreditnu politiku da pospešuje izvoznu politiku, odnosno rast privrede. I to je evidentno iz godine u godinu da ovde imamo veliki deficit, što može da bude i te kako pogubno za državu Srbiju. Mi smo sad u fazi da na neki način treba da uključimo alarm razmišljajući da li će bilo šta ostati od domaće privrede. Da li će ostati ta poljoprivreda? Mi vidimo da sve veći i veći uvoz poljoprivrednih proizvoda. Zašto? Pa zato što u kreditnoj politici koja se kreira na nivou države nema tog odlučujućeg uticaja da se domaćoj privredi omoguće što povoljniji krediti. U ostalom, domaća privreda nije više ni toliko kreditno sposobna u smislu da bi mogla da ulazi u neke ozbiljnije aranžmane. Uzima kredite sasvim dovoljno za preživljavanje, za likvidnost. Toliko je. A strani ulagači, strani investitori, oni koji uvoze robu, taj takozvani uvoznički lobi, oni uživaju sve privilegije. I čemu to vodi? To vodi faktički
da ćemo sve što kupujemo kupovati proizvedeno u inostranstvu. Da će bukvalno i poljoprivreda i kompletna privreda doživeti kolaps. Ima tu različitih objašnjenja, ali nije sad tumačenje, ali nije sad to ni vreme, niti mesto da mi ovde razgovaramo sa predstavnicama Narodne banke. Znači, Narodna banka odlučujuću ulogu ima u ovom segmentu razvoja privrede. Šta mi imamo? Mi ovde imamo i dalje politiku koja se svodi uprošćeno gledajući. Da se nama naš bankarski sistem svodi očigledno na jednu banku. Ako se proda Komercijalna banka, onda će ostati samo Poštanska štedionica kao domaća banka. Kao banka gde država ima većinski kapital. U Komercijalnoj nema većinski kapital, ali ima značajan paket od 41%. I šta ćemo? Imaćemo strane banke, mada me ubeđuju moje drage kolege, nije sad trenutak da ga prozivam, ubeđujem da su to u stvari domaće banke. To nikako ne mogu da shvatim, ne zbog naziva tih banaka, nego zbog profita koji se preliva tamo gde su sedišta i gde je matica tih banaka. Zbog toga ja ne mogu to da shvatim. Da mi neko objašnjava da je banka iz Italije, banka iz Austrije, banka iz Francuske, da je domaća banka, da je grčka banka. Ili da je banka iz Mađarske domaća banka. Možda ona radi po našim zakonima, po našim kriterijima. Ali je suština nominalno, jeste to možda i priliv, ali realno taj priliv, odnosno zarada od tog priliva, ide tamo gde je centrala, što je potpuno normalno. Nisu zainteresovani toliko da stimulišu proizvodnju, da stimulišu privredu. Zašto? Pa zato što su zainteresovani više njihova sfera interesovanja da kupuju hartije od vrednosti, jer je veoma isplativo. Njihova sfera interesovanja je da eventualno ako kreditiraju, onda kreditiraju pojedince, retko kad privredne subjekte, pojedince i to kada je u pitanju kupovina stanova, opreme, automobila itd. itd. Šta mi ovde imamo u prikazu Narodne banke? Apropo poslovnih banaka. Imamo da je povećana štednja kod banaka. Ako uzmemo da je samo Poštanska štedionica banka koja ima većinsku kontrolu od strane države, sve ostalo su banke koje nisu pod kontrolom države, jesu pod kontrolom, jednim delom su pod kontrolom Narodne banke Srbije. Imamo povećanju štednju. Faktički, računajući... Šta je bilo, Arsiću? Što ja komentarišem vašu diskusiju. Neću da te proziva, nije trenutak. Zadivlje se. I sad gledajte, mi imamo povećanu štednju. Mi imamo povećanu i deviznu i dinarsku štednju u tim bankama. Te banke, faktički, iz te štednje najvećim delom plasiraju na tržište taj novac, faktički, uprošćeno gledajući, taj novac koji je dat na štednju, oni daju privredi i daju na kraju kraja fizičkim licima, ali to je novac od štednje. Kada tražite taj novac, eventualno, tražite za neku privrednu aktivnost, jako teško. Gotovo je nemoguće. E sad, šta je interesantno, a pitam guvernera. Kamata koja se daje na oročena sredstva je 0,1, 0,2, 0,3%. Na oročena devizna sredstva. Kamata. A kada se uzima kredit, kamata na kredit je u zavisnosti od banke do banke, ali recimo negde u proseku između 4 i 5%. Recite vi meni, gospodo, gde to postoji u svetu? Da to može tako višestruko da bude razlika između one kamate koja se daje na štednju i one kamate koja se daje, koja se uzima na ime plasiranih sredstava. Ima u državi u kojoj je polukolonijalni sistem. Mi ponovo vrtimo priču u krug, ponovo povlađujemo ne samo uvoznom lobiju,
nego potpuno povlađujemo tim stranim bankama. Potpuno im povlađujemo. Imaju sve privilegije. Jednom smo diskutovali o tome, ja se izvinjavam, prekoračio sam vreme. Jeste. Dobro, sad malo gospođa guverner, izvolite. Izneli ste pre svega tezu koja se često pojavljuje u javnosti o politici jakog dinara koja navodno šteti privredi i podstiče uvoznički lobi. Izneli ste tvrdnju da imamo visok uvoz potrošne robe, da nam investicioni ciklus nije takav kakav izgleda i da je uloga Narodne banke u svemu tome upitna, odnosno da nismo dovoljno, rekla bih, proaktivni. Pa ja bih da odgovorim na te vaše, na ta pitanja, ja bih rekla više i savete, ali moram samo da dodam da svi izveštaji koji su vam dostavljeni su sastavljeni u skladu sa pravilima i zakonima koji propisuju formu izveštaja. Znači, ništa nije netransparentno, prećutano i sve ono što jeste moguće dostaviti javnosti na uvid, činimo. Međutim, nije dovoljno samo uočiti da je došlo do jačanja dinara i do povećanja spoljno-trgovinskog deficita i na osnovu toga tvrditi da postoji direktna uzročno-posledična veza. Svaka takva tvrdnja, bez sagledavanja dinamike uvoza i izvoza, ali i strukture, u najmanju ruku dovodi u zabludu one pred kojima to saopštavate. Kao prvo, Narodna banka je pokazala da ne vodi politiku jakog dinara, nego relativne fleksibilnosti koja je kompatibilna ciljanju inflacije, da ne utičemo ni na trend, niti na određenu vrednost, nego da ne dozvoljavamo oštre oscilacije. Čak i pojedini političari, analitičari poslednjih godina govore o toj politici jakog dinara, u stvari, stvarnost je upravo suprotna. Ako vam ja kažem da smo za poslednje 2,5 godine, i to nije moja tvrdnja, to je evidentan novac na računima Narodne banke Srbije, da smo neto kupili 4 milijarde evra da dinar ne bi jačao previše, ko onda može da mi kaže da vodimo politiku jakog dinara? To jednostavno nije tačno. Kakva je dinamika izvoza roba i usluga? Dvocifren rast. 3,5 godine. Kad na to dodamo da gotovo u istom periodu imamo značajno ubrzanje neto priliva stranih direktnih investicija, jasno je šta je u stvari bio pritisak na jačanje dinara. Znači, priliv stranih direktnih investicija, ali i visok izvoz. I to je priliv deviza sa kojim se mi nosimo kao viškom ponude. Izvoz roba i usluga, znači govorim potpuno precizne podatke, je od 2012. do 2018. povećan sa 11,5 milijardi na 21,2 milijarde evra. I ove godine će izvesno dostići cifru od 24 milijarde evra izvoza. Učešće izvoza roba i usluga u brutodruštvenom proizvodu je povećano sa 34% u 2012. na oko 50% u 2018. a očekujemo da u 2019. dostigne visinu od preko 53%. Šta je bio preduslov da do toga dođe? Pa upravo ono što smo uradili. Stabilnost. Makroekonomska, finansijska, cenovna, ali i politička. Drugim rečima, izvesnost za sve domaće i strane investitore, govorimo o investitorima u proizvodnju i usluge, ne o investitorima koji kupuju hartije od vrednosti, ali i o njima. Ali ta izvesnost je bila važna kako za njih, tako i za naše stanovništvo. Za fizička lica, za mala preduzeća, za veće i za sve ostale. Stanovništvo koje donosi odluke o potrošnji. Odlučuje se za kupovinu stana kroz stambeni kredit, polaže svoj novac na štednju i upravo
Zato sam iznela podatak o rastu dinarske štednje od 70 milijardi dinara. Međutim, tvrdi se da teza jak dinar pogoduje rastu uvoza. Ajde da vam dam par podataka o toj strukturi. Tačno je da je poslednje tri godine i uvoz rastao po dvocifrenoj stopi. Evo kako izgledaju brojke. Ukupan robni uvoz, robni, je povećan za oko 40%, ali najbrži rast uvoza pratimo kod uvoza opreme. I to je oko 50% uvoz opreme za potrebe investicija. Uvoz opreme je u 2014. godini iznosio 1,7 milijardi evra, 2017. 2,4 milijarde evra, 2018. 2,8 milijardi evra, a u 2019. preći će sigurno cifru od 3 milijarde evra. Na drugom mestu je uvoz repromaterijala sa učešćem od oko 40%, delom, ispravno ste primetili i sami, usled rasta cene nafte u poslednje dve godine, a delom i zbog rasta količinskog povećanja uvoza. Znači, jedno je učešće veće cene, a drugo je većih količina, naravno za potrebe industrije. I uvoz potrošne robe učestvuje sa 35% povećanja. Izvinite, ja ću da ponovim tvrdnju koju javno iznosim. A zar se ne borimo za bolji standard i veću potrošnju i građana? Pa ta potrošna roba je potrošnja građana koji kroz nova radna mesta, u novo otvorenim fabrikama i kroz povećana primanja, pre svega u privatnom sektoru, mogu da finansiraju ovaj uvoz potrošne robe. Šta je uzrok? Svakako nije jačanje kursa dinara, ali jeste pre svega rast izvora potrošnje, zaposlenosti, kreditiranja, koje smo ograničili u delu nenamenskog, neobezbeđenog, gotovinskog kreditiranja, da to nikome ne bi bio sutra problem. I u periodu od 15. do 18. rast prosečne plate u privatnom sektoru iznosio je 20%. U prvih pet meseci ove godine 10,7% međugodišnje, znači ja govorim u mikrofon, poštujući ovaj dom, stojeći iza podataka koji nikad nisu menjani ni u jednoj publikaciji ni na sajtu Narodne banke. Broj ljudi koji radi u privatnom sektoru povećan je za preko 200.000 ljudi. To je broj novih kupaca, potrošača koji plaćaju robu o kojoj govorimo. Pored toga, povećavane su i plate u javnom sektoru, ali nešto manje. E, sad se vraćam na proizvodnju gde nama stavljate na teret da li imamo domaću ili imamo uvoznu robu, na primjer, u oblasti poljoprivredne proizvodnje. Ne može poenta da bude na veštačkoj zaštiti domaće proizvodnje i da se u stvari čini medveđa usluga domaćim proizvođačima koji imaju nizak nivo konkurentnosti time što im se stvara lažna slika da mogu da opstanu na tržištu, a ne da napreduju u svim aspektima proizvodnje, zato što smo otvorena ekonomija. Ali i te kako ima onih koji ulažu u i kojima konkurencija očigledno ne smeta, što govori podatak da smo u poslednjih 10 godina povećali izvoz poljoprivrednih proizvoda sa manje od 300 miliona evra na preko 900 miliona evra. Znači, govorimo o povećanju izvoza poljoprivrednih proizvoda. A izvoz prehrambene industrije sa oko 900 miliona na 1,6 milijardi evra. Znači, govorim o povećanju izvoza poljoprivrednih proizvoda i izvoza prehrambene industrije. Naravno, Srbija ima svoje mesto na ekonomskoj mapi, traži svoje mesto kroz nove tehnologije, kroz veće učešće u izvozu i onako kako očekujemo da se drugi otvaraju prema nama, na isti takav način moramo i mi da budemo otvoreni za druge. Pri tome, netačno je da je Srbija potpuno liberalizovala uvoz poljoprivrednih proizvoda ka EU u potpunosti. Netačno. Kod određenih strateških proizvoda i dalje je zadržan neki vid zaštite u vidu carina,
sezonske carine i prelevmana, i to kod mesa živih životinja, mesa, mlečnih proizvoda, sezonskog voća i povrća, ribe i žita. Znači, odgovorno tvrdim, ovi proizvodi će zadržati carinsku zaštitu sve do momenta ulaska Srbije u Evropsku uniju. Znači, neki od vidova zaštite čime štitimo svoju domaću proizvodnju. Ali, zahvaljujući tom jeftinom uvozu u prirodnoj otvorenosti, dvosmernoj otvorenosti i za naša tržišta van i za ostala tržišta ka Srbiji, Srbija je imala nisku inflaciju. Znači, nije mogla da ostvari nisku inflaciju zahvaljujući uvozu jeftinog voća i povrća iz prostog razloga što su cene voća i povrća u regionu znatno povećane u prethodnih 5 godina. Pa svi oni koji kažu imali ste nisku inflaciju jer ste uvozili, pa finansirali uvoznike koji su uvozili jeftino voće i povrće, netačno je. Jer su 5 puta povećane cene te vrste robe i u zemljama u okruženju, što se takođe statistički prati i evidentira. Znači, od 10 do 50% su te cene roba koje se računaju u našoj inflaciji povećane po vrstama proizvoda i to evidentno može da se utvrdi. Uvoz hrane. Šta su činjenice? Srbija u protekli 7 godina znatno povećala svoju razmenu i to tako da je 84,5% spoljno-trgovinske razmene u 2012. godini u BDP-u povećano za 109% koliko je iznosilo u 2018. A ove godine će dostići oko 116% BDP-a. Činjenica je da je izvoz roba i usluga od 2012. do 2018. da ponovim podatak, povećano sa 11,5 milijardi na 21,2, a ove godine će preći 24 milijarde evra. Jeste činjenica, kažem, da je povećan izvoz, ali borimo se za bolji životni standard. Znači, paušalne ocene, bez ikakvih podataka se iznose i kad je reč o životnom standardu stanovništva. Zato smo od pre 2 nedelje, evo tu je gospodin Milan Trajković iz našeg sektora za statistiku, uveli smo nove tabele kojima po svojoj metodologiji pratimo standard građana. I ti podaci govore da je od 2014. godine do danas zarada u privatnom sektoru povećana za oko 30%, sa 39.000 dinara, na oko 51.000 dinara i nastavlja da raste. Broj ljudi, sam vam rekla, povećan je za preko 15%, odnosno 200.000 ljudi i jednako važno. Zahvaljujući niskoj inflaciji u poslednjih 6 godina, koji je uporediv sa zemljama u okruženju, omogućeno je da paralelno sa rastom nominalne kupovne moći raste i realna kupovna moć, to je da se taj rast ne obezvredi. I drugo, pokrivenost one prosečne potrošačke korpe primanjima prosečnim koje imamo raste. I kad neko kaže ne pokriva tu korpu, onda bi neko ko sluša rekao nekad je bila pokrivena ovim prihodima ta potrošačka korpa. A nije tačno, ona je bila pokrivena sa ispod 60%, danas je preko 74%. I nastavlja da raste i pratimo. I ako sam vas, izvinjavam se, malo ugnjavila ovim podacima, to samo govori o našoj posvećenosti svakom detalju kojim možemo da utičemo na ono što se zove cilj Narodne banke, pored niske inflacije i cena, finansijske stabilnosti, da doprinesemo sprovođenju ekonomske politike vlade tako što ćemo svojim merama, svojim činjenjem, da ove podatke učinimo merljivim, ono što svi vole da kažu kolokvijalno, kroz novčanik svakog građanina Srbije. Zahvaljujem se, vaša pitanja su bila za mene vrlo inspirativna i prilika da odgovorim na česte primedbe gde se ne ulazi u detalje. Hvala vam iskreno. Zahvaljujem, gospodin. Ja ti sve to objasnim, ti mi ne veruješ. Gospodin Mirčiću, izvolite. E, Arsić. Šta sad reći? Ajde, bre, slušaj malo kad govore ljudi koji znaju, bre, ajde. Da mi ne veruješ. Prvo, ne zaboravite, gospođo guverner,
da ta korpa potrošačka sve više se puni iz Lidla, Ideje i drugih stranih megamarketa, koji su sve prisutniji i prisutniji. Čak procentualno, to vi bolje znate statistički, oko 80% prisutni su strani megamarketi. Iz Lidla. Sad je tu relativno šta je dovoljno za potrošačku korpu i koliko će to trajati, to dovoljno za potrošačku korpu, je obično kad uspostave tu vrstu monopola, bar je tako i u tehnici, i u tehnologiji, pa i u trgovini, onda nema više tu, kako bi mi rekli, zdrave konkurencije, nego ima potpuna zavisnost. Što se tiče... jačanje dinara. Niko ovde, bar ja koliko mislim, od normalnih ljudi koji žive u Srbiji nije protiv jakog dinara. E, despot opacije osim Arsića, ja sam rekao normalnih ljudi, despote, da se ponovim, s tim što to jačanje dinara, kada je u pitanju konkurentnost radne snage, cena radne snage, ide na štetu Srbije. O tome se radi. Kako kad je porast? Drugo, vi imate, gospođo guverner, izneli ste podatak o deviznom prilivu. Imate, otprilike govorim, 3,5 milijarde evra direktnih investicija. I imate od dijaspore blizu 4 milijarde, to je 7,5 milijardi. Jel 3 milijarde? Jeste. Samo posredno to da... To je 6,5 milijardi deviznog priliva koji preko banke menja su dinare. Je li tako? Menjačnice. Sve to u sistemu monetarnog sistema koji funkcioniše pod kontrolom Narodne banke Srbije. E sad gledajte. Vi ovde u svom izveštaju, naravno, ja sam ovo sve pažljivo pročitao, vi navodite da je povećana količina novčanica, štampanih novčanica, tu navodite podatak da je povećano u odnosu na kovani novac. Da, da, to navodite. Povećana je, znači, količina dinara je na tržištu povećana. Šta je poenta? Poenta je upravo u tome da se ti dinari daju u tu poljoprivredu preko banaka, preko povoljnih kredita. Ne možete tako da kažete mi smo otvorena država. Uslovno jesmo otvoreni. Tržišno otvorena. Uslovno. Ako mi uništimo svoju poljoprivredu, tumačeći tako da je to konkurencija, pa nemojte, molim vas. Pa kako seljak ili poljoprivredni proizvođač u Srbiji da se nosi sa konkurencijom iz inostranstva? Prvo, i da nije bilo sankcija, ajde da stavimo to na stranu. Da nije bilo i Mlađana Dinkića, i to da stavimo. Profesor Savić zna to. To je... Ne, ja možda sam tu zajedno. Znate, znate, znate vi za Dinkića, dobro, to vi jako dobro, znate i za Đelića. I vas. Mene dobro, drago mi je što me znate, ali nisam bio baš u situaciji, ja sam bio ministar zajedno sa guvernerom, potpuno na drugoj strani, od ovih, što ih vi znate. O tome se radi. E sad gledajte, šta je tu suština? Suština je sledeća, što kada dolazi stranac na ovo tržište, njega prate banke koje daju mnogo povoljnije uslove. Njega prati kompletan finansijski sistem iz države, u krajnjem slučaju iz koje dolazi. A šta prati našeg seljaka? Ne prati ništa. Tumači se da je to realna konkurencija na tržištu cena. Kako on može da konkuriše na tržištu cena ravnopravno sa onim koji uvozi? Kako? Ako mu ne pomogne država, u ovom slučaju ako Narodna banka Srbije ne inicira takvu politiku da se stimulativno deluje sa kreditima na povećanje poljoprivredne proizvodnje i na konkurentnost te poljoprivredne proizvodnje, ostavite te priče. Što se tiče režima mleka, to vi dobro znate, znamo svi, Salford je bukvalno monopolista na tržištu, pa nije to naša kompanija. Nije to naša kompanija. Što se tiče povećanja izvoza hrane, nemojte zaboraviti
ulogu Arapskih Emirata i ostali koji su ovde pokupovali i tekako značajni deo poljoprivrednih imanja i pokupovali i na kraju krajeva bave se i prehrambenom industrijom. To jeste nominalno izvoz, ali nije izvoz naše domaće, kako to kažu, jeste sve to domaća, malo sutra. To je kao 2 plus 2, da je 4 i uvek bude 4. Ne možemo mi da tumačimo, da kažemo, dolaskom stranog investitora, mi smo povećali, evo vam zastava. Nije valjda da je to, gledajući suštinski i realno, da je to izvoz Srbije. Možda i jeste, vodi se nominalno u Srbiji, ali ide profit, ide Italiji. I da ne nabrajam već koliko slučajeva, on jeste nominalno povećan, ali je više povećan na kraju krajeva, niste mi uopšte odgovorili na ovu cifru oko 5 milijardi evra koja je razlika u korist uvoza. To je alarmantno. 5,5 milijardi evra razlike između izvoza i uvoza je alarmantno. Za svaku državu, a pogotovo za Srbiju. Čisto vodimo bez podizanja temperature, vodimo polemiku. Ja se malo šalim sa profesorom Savićem zato što znam da sve ovo znam. Izvinjavam se što na neki način zloupotrebljava, ali znam da vi sve ovo znate, dobro znate to. Da. Dobro, hvala vam, gospodine. Evo, izvolite. Kao prvo, svako mora da radi svoj posao i samo ukoliko svako od nas radi svoj posao u okviru zakonskih nadležnosti, u zbiru kao država možemo da imamo uspeh. Znači, Narodna banka zna gde su granice njene nadležnosti i šta su preduslovi koje ona može da obezbedi za investicioni ciklus koji traje već 4,5 godine. I kad govorite o rastu uvoza, ja nemam nameru da zamaram skup ponavljanjem, obrazlažući strukturu uvoza za investicije kroz opremu, repromaterijal i učešće onog što se zove roba široke potrošnje, što nas ne zabrinjava s obzirom na izvore finansiranja koji su novo zaposlenost, nove plate koje su i povećane, povećani poreski prihodi, bolja naplata poreza, tako da ni jedan od argumenata koji ste izneli na teret Narodne banke Srbije jednostavno ne stoji. Ono što se zovu strani trgovinski lanci, pa izvinite, da li Lidl se snabdeva najvećim delom robe koji stavlja na svoje, uzimam samo onako Lidl za primjer, domaći. Uzima, ne znam odakle, ili uzima iz Srbije. Znači, ne možete da očekujete da samo dobijate u životu, morate nešto i da dajete. Otvarate tržište da bi vaši proizvođači imali sigurniji plasman. O onom što se zove zaštita, nemam šta da dodam, već sam rekla, ali samo jednu jedinu primetbu mogu da prihvatim, koja je zadatak za sve nas, možda je najlakše prihvatiti jer nije naš, ni vaš, ni moj, ni mojih saradnika u Narodnoj banci zadatak, a to je problem koji smo mi sagledali, a to je u stvari razvoj prerađivačke industrije u oblasti hrane, u oblasti prehrane. Nama od 23 grane prerađivačke industrije rastu 22 kad je izvoz u pitanju, ali imamo problem što nam raste i proizvodnja hrane, ali nam nedostaju prerađivački kapaciteti u prehrambenoj industriji. To je problem koji se ne rešava preko noći, to je problem koji se rešava merama politike, ekonomske politike vlade i morate da priznate da postoji široka paleta dostupnosti finansijskih instrumenata, kredita i sredstava za finansiranje te proizvodnje od raznih start-upova, najraznovrsnijih podsticajnih programa i mehanizama da se stimuliše ta proizvodnja. Da li ih je dovoljno? Nije. Biće ih verovatno i više. Ali da ne bude da ne odgovorim na neku od konstatacija, divno što ste pročitali, zaista je koristan materijal sav ovaj, ali kažete da raste štampani novac. Pa znate, ako imamo rast bruto domaćeg proizvoda koji kumulativno iznosi preko dvocifrenog rasta, pa naravno da treba da ga prati i novčana masa. To je neka elementarna postavka iz ekonomije. Da neće da kažete da država štampa novac. Da, Narodna banka ubrizga višak likvidnosti kad otkupljuje devize sa
tržišta, ali i povlači jednom nedeljno na svojim rep aukcijama, posebnim, jeftinim i novim, čime smo od 2012. trošak vođenja monetarne politike, da ne bi ta povećana likvidnost se odrazila na inflaciju i obezvređivanje plata, znate koliko je snižen? Sa 19 milijardi dinara u 2012. na 3,4 milijarde u prošloj godini dinara. Znači, toliko koštaju troškovi monetarne politike. Zašto? Zato što sam ja decembra meseca, dolazeći u Narodnu banku, prekinula praksu da se svi viškovi povlače po ceni referentne kamatne stope koja je iznosila 11,75%, nego smo mi procenjivali šta je višak na tržištu, određivali tu granicu, a banke su, ne znajući kako banke među sobom nude, koliko će svog viška da ponude i po kojoj ceni, snizili tu efektivnu stopu. Danas ona iznosi na 1,63. Referentna je 2,75, a izvršna, ona po kojoj te viškove povlačimo, je 1,63. Time samo želim da vam ilustrujem koliko vodimo računa o svakom detalju i o kompleksnosti svake mere koju preduzimamo. I zato sam danas, dolazeći ovde pred vas, zaista došla, ne trebaju meni kolege da pomognu ovo, ali želim da vidite i ljude sa kojima radim. I ponosna što ne postoji pitanje na koje ne možemo da odgovorimo i što ne postoji neka oblast kojom rukovodimo, a da se moglo uraditi više. Možda može bolje i brže i trudit ćemo se da to uradimo. Ali vas uveravam da Narodna banka, koja je vama odgovorna za sve ovo što radi, treba i može da služi i vama na ponos. Postoje mnogi detalji koji ne mogu da budu izneti ovde jer su tretirani kao poverljivi u smislu kontrole banaka. Ali sigurno nisam omiljen guverner kad je u pitanju kontrola i time se ponosim. Postoje mnogi detalji iz pregovora sa međunarodnim finansijskim institucijama, bili bi ponosni na svog guvernera i saradnike da vidite kako se brani interes Srbije i politika Srbije, koja zna šta je njen put i ne čeka da je niko vodi za ruku, ali je svesna da mora da ide u korak sa svetom. U tom smislu moje zadovoljstvo danas da vama ostavljamo sve ove izveštaje za neku istoriju, za budućnost, jer sam uverena da iz ovog može da se uči kako se u stvari brani i monetarni sistem i finansijska stabilnost, ali i kako se funkcioniše sa svešću da je ova država jedinstven organizam i da je vlada jedna ruka kao izvršna vlast, a da je Narodna banka Srbije, iako nezavisna operativno, finansijski i u izboru instrumenata, u stvari mora da ide u korak sa svojom državom zato što ima iste ciljeve. Zahvaljujem se. Gospodine Mirčiću. Ne osporava ovde kada je u pitanju rezultati Narodne banke Srbije i nema razloga da raspravljamo o tome. Ovde je samo iznesen podatak da je u odnosu na prethodni period, znači 2017. u 2018. povećana količina novčanica koje je dinara, koje je emitovala Narodna banka Srbije, i upravo je to objašnjenje što ste rekli, to je porast BDP-a. Veće plati, što se čuješ. Da. Arsić. Ovo i menjamo stare novčanice. A to si ti, Arsiću. Dobro je, Arsiću, preporučit ću te Vučiću, reći ću da se javljaš, aktivan si, ne moraš da se toliko trudiš. Ali šta je suština? Ovde je došlo do povećanja i kada su u pitanju devizne rezerve. I zbog nedostatka vremena meni je žao što ne može, ne zbog nas poslanika, nego zbog javnost, zašto ne može da čuje, povećana je i količina hartija od vrednosti, emitovanih hartija od vrednosti. I to je povećano. Da se objasne, da se javnosti objasne odakle povećane devizne rezerve, odakle je povećana taj deo, taj segment kada su u pitanju devizne rezerve, odakle je povećano u količini zlata, sve to je nešto što interesuje javnost. I mi ovde pitamo kao poslanici, nema razloga, Arsiću, da sufliraš. Ja pretpostavljam da
guverner i profesor Savić više znaju od tebe. Znaju. E, hvala Bogu da priznaš nešto da neko zna. Znači, svakog meseca dajemo saopštenje kao Narodna banka o nivou i visini deviznih rezervi i strukturi koje podrazumeva prilive i sva plaćanja. Znači, u toku jednog meseca država servisira, mnoge obaveze otplatila prevremeno. Evo, ja nisam pomenula deo kod ove niske cene ostvarene kod eurobonda, gde nismo povećali zaduživanje, nego smo zamenili dug jeftinijim, nasleđen skuplji, ali moram da kažem da isto tako jesmo prevremeno vratili i neke dugove kao država. I najveći deo tog razduživanja koji smo imali u prošloj godini iznosio je 1,9 milijarde evra. Država je iz dinara kupovala devize i tako se razdužila. Znači, povećana ponuda deviza kroz strane direktne investicije, interesovanje stranih investitora u hartije od vrednosti koji su spremni da imaju nižu zaradu, ali Srbiju vide stabilnom zemljom koja raste održivo, pa zato je bolje u nju uložiti nego u neku drugu zemlju u okruženju gde bi možda imali i veći prinos, govori o tome da mi imamo dinara više na tržištu, odnosno ponude deviza više, zato i otkupljujemo, zato smo i povećali devizne rezerve na 12 milijardi. Ovo što govorite o doznakama, 2,6, 2,8, prošle godine je bilo rekordno preko 3 milijarde, ove godine su nešto niže za 10% devizne doznake, ali one nisu u ovim deviznim rezervama direktno, one su indirektno kao ponuda na tržištu gde se preko menjačnica one u stvari zamenjuju u dinare. Ali ovih 12 milijardi bruto deviznih rezervi su rezerve koje ne koštaju ništa, njihovo održavanje ne košta ništa, to je novac koji država Srbija ima na raspolaganju da izmiruje i svoje obaveze, ali one i jesu po nazivu devizne rezerve. Rezerve da garantuju uvoz duže od 5 meseci i one garantuju tu spoljnu poziciju zemlje. Zato mi ni prethodni aranžman nismo imali sa korišćenjem sredstava, a onaj koji je korišćen do 2011. i koji smo mi otplaćivali od 2012. Znate koliko je koštao državu Srbiju? 90 miliona evra troškova, kamate, naknada i ostalih detalja. Ja sam o tome javno govorila. Znači, kad su devizne rezerve u pitanju, svakog meseca uredno i redovno Narodna banka daje strukturu priliva i odliva i stanja svojih deviznih rezervi. Transparentniji smo nego mnoge zemlje u okruženju. Evo, količina zlata je izražena u evrima negde oko 860 miliona evra. Imamo preko 21 tonu zlata zato što kupujemo sve što ponudi Bor i svoje proizvodnje i svo to zlato čuvamo u Republici Srbiji. Jedna jedina tona je ostala svojevremeno u Bazelu, 1,1, i to je van Srbije. Sve ostalo je u ovoj državi. I kad neko kaže, hvali se guverner, ne hvali se, iznosim činjenice, to što nekom to deluje kao hvaljenje ili ne znam, kad se objašnjava neki ekonomski parametar pa se kaže žali se, to je stvar utiska, ali ovo su činjenice o kojima nema razgovora i rasprave. I ovo nisu podaci koje ja mogu da kažem danas pa sutra da ih opovrgnem. To su podaci koji stoje u poslovnim knjigama i vi ih imate kao poslanici i članovi odbora u izveštajima koje mi dostavljamo kroz naše bilanse koje vam dostavljamo uredno. Tako da ne postoji transparentnija institucija. Znate, Međunarodni monetarni fond nas baš ne obožava, ali mora da prizna da sve njihove kontrole koje su dozvoljene i moguće su pokazale da ni jedan od podataka nije gledan kroz ružičaste naočare. A mislim da smo tim pristupom otvorenosti i pouzdanosti i stekli kredibilitet kod međunarodnih institucija gde smo u ovoj zadnjoj eurobond emisiji postigli cenu koju su dobile zemlje koje imaju dva ranga viši investicioni rejting, odnosno dva ranga viši rejting investicioni u odnosu na nas. Znači, nekad vas
i ne vole mnogo, ali moraju da vam priznaju rezultat. E, u takvoj nekoj situaciji se nalazi Srbija danas kad je ekonomija u pitanju.